Dobar dan, gledate podcast Mislim da je važno i došli smo dotle da već jako dugo žene govore kako nema pravih muškaraca, dok u isto vreme muškarci se žale na to kako nikako ne mogu da nađu kvalitetnu ženu, a i kada se pronađu, to je u najmanju ruku komplikovan odnos. E, zato sam pozvala jednu divnu damu, pre svega, ona je psiholog, Ala Krečetova. Dobro mi došla, Ala. Hvala vam, bolje vas našla. Veliko mi je zadovoljstvo što sam ovde u vašoj emisiji. Često pominješ žensku energiju i to da se žena mora vratiti u to stanje te prirodne ženske energije. Međutim, nisam sigurna da svi znamo šta to tačno znači. Biti žena u ženskoj energiji, u svojoj punini. Šta to znači? Pa evo, to je nešto što generalno u današnje vreme ljudi poprilično iskrivljeno shvataju. Vrlo često misle da je to sad biti tako samo dobra, nositi haljine, nositi onako nekako doterivati se, biti nežna. Da, apsolutno jeste to neki deo naše ženske energije, biti nežna, biti topla. Ali biti ženstvena žena znači i biti hrabra u tome da budeš ono što zaista jesi, ali bez onih odbrambenih mehanizama. Jer danas ljudi pokazuju neku svoju autentičnost, ali ta autentičnost je zapravo prožeta tim osjećajem nepripadanja, borbe sa svetom, borbe sa ljudima. Sad ću ja, to je taj bunt koji nam je potreban u jednoj određenoj fazi, ali kada mi imamo mir sa sobom, i tu počinje ta ženska energija zapravo da se budi, kada mi zaista se okrenemo tome šta je unutra, šta je u našem unutrašnjem svetu, od kojih to emocija ja bežim, šta je to što, zašto bežim od recimo svog tela, u smislu mi žene danas sebe kao konja teramo, ono, samo radi. I čini mi se da tu donekle kao da je naša jedina vrednost u tome koliko mi radimo. Da. I veličaju se sada žena kao, ja, ona ti sve vuče na svojim leđima, ona radi tri posla. I onda ta žena je kao, wow, bravo, svako je čast. A ta žena koja recimo ima tako miran brak, ona uživa u braku, nekako ima i takvih žena. Ima, naravno. Ima. I nju je tako lepo. A ona ti tamo, ono, njoj muž sve obezbedio. Da, njoj je lako, upala joj kašika u med. Eto, to se stalno čuje. Da. Eto, međutim, hajde da vidimo šta ta žena zna i zašto je njoj upala kašika u med. Biće da je neka mudrost. Biće da postoji nešto. I onda nekad se to pripisuje neke, ono, pomalo i ružne stvari takvim ženama. Međutim, zašto je sada moderno zapravo to kada čovek sebe bukvalno iscrpi, ne poštuje svoje potrebe, ne poštuje svoje zdravlje. Mislim, prosto žena koja toliko sebe iscrpljuje, ona prvenstveno ne brine o sebi kako treba. I to je sad za pohvalu, a žena koja brine o sebi, lako je njoj ili i tako dalje. Kako naravno bi trebalo da se podele te uloge u porodici, u braku, u vezi? Šta bi žena trebalo da uloži u tu zajednicu, a šta muškarac? Danas mnogi žene imaju problem da, recimo, prepuste finansije suprugu, partneru. Jer kažu, u stvari mi je to nametnuto, ja zarađujem, moram da učestvujem 50-50 koliko je muškarac u finansijama. Ali da li mi žene jesmo svesne toga da mi isto radimo 8 sati koliko je muškarci, a onda dođemo kući i onda nas čeka još par sati kućnih poslova, odgajanja dece i svega ostalog što mi radimo rutinski, više i ne primećujemo. Nismo ni svesni toga koliko mi još toga dajemo u tu zajednicu. Tako je. Da, pa upravo kada pričamo o toj nekoj ravnopravnosti, po meni ravnopravnost je upravo videti kakva je moja uloga, kakva je njegova i da se te uloge obe poštuju. I mi žene pokušavamo da budemo sve. Da. A to nas posle na duže staze zapravo dovede u to stanje da mrzimo svoj život, da više ono ne možemo, da su nam svi okolo krivi, duboko nezadovoljstvo. A jako je lepo kad počne žena da osvešćuje vrednost svoje uloge. Kako se to radi? Da. Pa prvenstveno to je opet taj rad na sebi, posvetiti se tome šta ti zapravo želiš u životu. Znači, pronaći sebe u tom smislu prvenstveno.
Jer mi mnogo pričamo o tome kako pronaći pravog, da. A malo pričamo o tome kako pronaći sebe. I iskreno po meni osoba ne može da pronađe pravog dok ne pronađe sebe. Jer kako ti da znaš ko je pravi ako ne poznaješ dobro sebe? To je sigurno tačno. Šta želiš, kako želiš da živiš, koja je vizija tvog života? To su stvari ovaj... I onda je mnogo lakše razumeti vrednost svoje uloge kada si ti znaš ko si. Mm-hmm. I ne treba nikome ništa da dokazuješ. I ja zaista toliko volim da pričam o tome zato što danas se više nekako ne posvećuje toliko pažnje upravo tom emocionalnom zdravlju mm-hmm. koje žena koja je dobro, može da pruži svojoj porodici. Da, ima jedna izreka koju sam od tebe čula, mm-hmm. srećna žena, srećna porodica. Da, apsolutno. Mislim, to čak nije ni moja izreka. Da, to je nekako nešto što je poznata stvar. Ali, eto, ljudi se ne zamisle šta to znači, kako biti ta srećna žena. Da. I kad nam nešto fali u odnosu, mi obavezno krivimo partnera mm-hmm. ili partnerku, mm-hmm. svejedno, i pokušavamo njih da promenimo. To je verovatno pogrešan put, jel? Da, da. Evo, ja sad već 4 godine radim sa ženama i generalno kada god se žena okrene zaista sebi, kada pusti muškarca, kada pusti odnos i stvarno počne se bavi sobom, upravo tim stvarima o kojima smo pričali. Mm-hmm. Šta ja volim, šta ja želim, šta je meni potrebno, kako da se brinem o svom telu, da budem dobro, kako da se brinem o svom emocionalnom stanju, o svim tim svojim emocijama koje mi naviru. Hajde da vidim malo da raspetljam to. I onda muškarac zapravo kad vidi taj prostor koji postoji, da žena mm-hmm. više nije fokusirana na njega, da ga je prosto pustila, da on bude ono što on jeste, on počinje da, on ima tu želju da se približi, on ima želju da vidi aha, šta se to sad sa njom dešava. Osjeća da iz nje izlazi ta neka mirnija, lepša energija. Jer kad smo mi fokusirane na muškarca, to je obično ta energija borbe, mm-hmm. defanzivnog stava. Sad ću ja tebi da kažem, sad ću da ti dokažem, ti moraš da razumeš, ti moraš da se promeniš i tako dalje. I naravno, udaljava, svi se naravno. To, da, ljudi se zatvaraju. Mislim, niko ne voli da sad ja dođem i kažem, znaš, Dragana, ti moraš da se menjaš, ne valja ti to, ne valja ti to, naravno. Zašto si takva? Odmah znači, se pale lampice. Tako je, i apsolutno tako i muškarci i žene. Tako da tu je zaista važno da mi razumemo da kroz pritisak, kroz neku taj borbeni duh sa muškarcem i neko dokazivanje, kritikovanje, osuđivanje, zaista ništa nećemo postići. Zapravo onda... muškarce treba mm-hmm. dovoljno zainteresovati da bi se oni više okrenuli ka nama. Jel sam dobro razumela? Pa, zapravo kada ti nekog ne držiš i ne stiskaš mm-hmm. I pustiš ga prosto da bude, da živi, on i okreneš se stvarno sebi. Kad žena procveta, kad žena počne stvarno da razmišlja o sebi i o svojim potrebama i da uživa u životu. Najlepša stvar za muškarca to je da vidi ženu kako uživa. Mm-hmm. Za opet zrele muškarce, a ima ih. Nije da ih nema, apsolutno ih ima. I opet ja isto kažem da žena, mudra žena koja je povezana sa sobom, ume da aktivira u muškarcu tog zaštitnika, mm-hmm. Tog džentlmena, tog, da kažemo, ne znam, providera, opet engleska reč, ali nekako ne mogu da nađem bolju reč na srpskom jeziku. Ali mi smo jeziku. Toliko izmešali yes, jezik da je. Možemo da razumemo. Tako da u suštini, naravno, ja ne tvrdim da je sad na ženama sve, ali opet, s druge strane, moramo da pođemo od sebe. Da, i mnogo toga jeste na ženi. Ženi kao kreativnom biću, kao žena majka u stvari i ona koja nije rodila ima to u sebi da brine, da posvećuje pažnju nekom ko je sa njom, ali tu žena vrlo ume i da pretera i da svog partnera tretira kao dete, na primjer, što pretpostavljam da jednom zrelom i odraslom muškarcu može veoma da smeta. Da, apsolutno. To je nekako već... klasika, mm-hmm. u smislu da mnogo žena upada u tu ulogu majke u odnosima i to je ono što zapravo najviše ubija
romantiku i strast u odnosu, jer muškarac, čak i taj muškarac koji traži na neki način majku u ženi, jer opet je to naučio iz tog svog, iz svoje primarne porodice gde je odrastao, tako je bila sa mamom i tatom kod njega, jel? Ali opet intuitivno on osjeća da tu nešto nije u redu, on osjeća da on tu nije zapravo taj koji se poštuje, taj koji vodi, taj koji ima neku inicijativu. Tako da i naravno vremenom nestaje te povezanosti i privlačnosti, čak i ako je na početku bilo, naravno, ljubavi i romantike čak. Da. Ali da, samo je stvar svesnosti i razumevanja. Jer kad krenemo opet tim putem svesnosti, a da bi to imali moramo naučiti neke stvari, onda je drugačije. Onda počinjemo da primećujemo šta radimo. Počinjemo da zapažamo, aha, možda bi mogla da promenim svoj pristup, svoju reakciju, svoje ponašanje. I to radimo uvek ono što do nas stoji, jer ti ne možeš naterati nekog da se promeni. Da. Ala, šta znači imati srećan brak? Pa evo, neka najkraća verzija tog odgovora jeste da kad oboje u odnosu osjećaju da unutar braka su bukvalno kao dve rakete koje su se lansirale. Da nekako osjećaš da možeš sve, da možeš da budeš svoj, da si prihvaćen, da možeš da se stvarno osloniš na drugu osobu i da budeš otvorenog srca. Znači, to je po meni zaista kad se osjećaš prvenstveno bezbedno, emocionalno bezbedno. Da bismo se osjećali bezbedno, prvo moramo da se ogolimo potpuno, da se približimo toj nekoj osobi sa kojom smo, da i ona oseti to isto, pa da onda gradimo tu neku bezbednu zonu. Kako se u stvari grade ti dobri partnerski odnosi? Jel se o tome razgovara ili postoji neki drugi metod? Da, pa žene vrlo često su frustrirane kada ja kažem da je zapravo odnos nešto gde je žena glavna. Ali ne u tom smislu biti majka, nego u tom smislu da mi treba da imamo veštine. Jer muškarac treba da bude fokusiran na taj spoljni svet. Kako zaraditi, kako pobrinuti za porodicu, da sve bude dobro, da imamo lepu budućnost i tako dalje. A žena je ta koja mnogo više utiče upravo na to emocionalno stanje u porodici. I ako ona ume da vodi odnos u smislu otvorenosti, bliskosti, onda muškarac to prati. Tako da, uglavnom, graditi odnos prvenstveno komunikacije. I tu baš se saplećemo svaki put kad krenemo oko komunikacije, to ide tako što ona kaže, slušaj, meni ovo smeta, on kaže, ali ti ovo radiš loše, i ne stignemo najčešće do neke zdrave komunikacije u kojoj mi sagledavamo i sobstvene mane i mane našeg partnera, eventualno možda to i nisu mane, jednostavno možda ne znamo jedni sa drugima. Da, definitivno. Stvar je u tome što mi kada pokušavamo da rešimo neki izazov, mi volimo da pričamo o toj osobi. I ono što, da kažem, u najkraćim crtama kako funkcioniše ta komunikacija koja efektivna, da kažemo, da kad ti rešavaš, izražavaš neku svoju potrebu, ne dolaziš sa defanzivnim stavom, napadanjem, kritikom, ti, nego pričaš o sebi. Meni je potrebno. Ja se osjećam tako. Ja bih volela, ja bih želela. Sjajno. I ima tu puno, da kažem, detalja i koraka, ali prva stvar jeste upravo da razmišljamo kako da ja izrazim sebe kroz komunikaciju i da ne osuđujem, ne pričam o toj osobi. Nego o sebi. Nego o sebi. Tako je. Znači, nije cilj zapravo da ubedimo nekog da nešto treba da radi, nego da vidimo da li ta osoba ima empatiju, da li može da te čuje, da li kada opet zauzmeš tu pravu poziciju, da li se nešto događa pozitivno. Da. Šta ti, Ala, govore žene koje od tebe traže savete i to neko vođstvo možda kroz njihove živote, na što se one žale?
Mislim, ti svakako imaš bolji uvid nego ja. Ja pričam sa drugaricama, ali ti to radiš profesionalno. Da. Pa uglavnom su na početku kad dođu žene da rade sa mnom, to je, to je to kao, eto, nema kvalitetnih muškaraca, dugo nije bila u vezi ili je tek izašla iz veze i vrlo je ranjiva. Generalno žene se žale upravo na to da sve vuku na svojim leđima, da su one bile te koje su previše odgovornosti imale u samom odnosu i u braku. Da muškarac nije hteo da je čuje, da je ona pokušavala da izrazi šta njoj treba, ali njega, on se udaljava. To su prvenstveno te neke stvari. Gde su ti kvalitetni muškarci? Da, to je onako glavno pitanje, gde su kvalitetni muškarci o kojima ja pričam. Tako. I mnogo je samih ljudi i možda na kraju krajeva to i nije loše biti sam u jednom momentu ili šta kad shvatimo da ostajemo sami? Pa zapravo prvenstveno treba umeti uživati u tome da kada si sama i ceniti taj period, da je to jedan zaista lep period. Jer mi kad uđemo u brak, u porodicu, opet to se neke stvari se menjaju, ne možeš svoje vrijeme podeliš na nekako više ljudi. Tako je. Ali jedno je to uživati i u svom društvu i umeti da živiš život na lep način i uživaš u tome i kad si sama, a druga stvar je bežati od odnosa i bojati se opet tih svojih trigera i tih svojih strahova, izbjegavati to ja ću biti ponovo povređena. Znači, kad god nešto izbjegavamo, zapravo ne živimo celovit život. Da. Malo pre smo pomenule to da žena je zaista preopterećena, ima mnogo toga na svojim plećima od tog nekog gospočasovnog radnog vremena koje možda i nije najidealnije rešenje za ženu. Ja mislim da bi žena trebala manje da radi, sa čime se feministkinja sigurno neće složiti, ali ja nisam feministkinja pa mogu ovako otvoreno da govorim. Ali činjenica je da radimo podjednako kao i muškarci i da nas kod kuće čekaju ti kućni poslovi. Kako uključiti muškarce u kućne poslove? Kako ih uključiti u taj neki život koji vodimo kod kuće? A da to ne izgleda kao da mi to njima namećemo i kao da želimo da ih zarobimo tu, nego da naprosto kako njih osvestiti da je to nama veoma neophodno i korisno i da nam bi nam mnogo značilo da zajedno učestvujemo i u tom segmentu zajedničkog života. Pa evo tu opet komunikacija. Dakle, ono što je najveći problem jeste što žene izražavaju svoje potrebe na jedan neadekvatan način, upravo kroz tu neku gorčinu, napadanje. Osjećajte kao žena dođe muškarcu kao jedna uvređena devojčica koja sad nisi bio danas sa detetom. Da. Kad ti misliš da igraš ulogu oca? Da. Znači, to je obično taj ton gde već muškarac vidi ovo, tu će biti odmah nešto, neka svađa, neki problemi. Ali baš promeniti stav, promeniti tu svoju energiju, to opet polazi, ne možemo preskočiti taj prvi korak, a to je srediti odnos sa sobom. Jer mi kad verujemo da mi vredimo, da smo dovoljne, da je s nama sve u redu, ja razumem da njegovo ponašanje nema veze sa mnom, kada imam dobre temelje unutrašnje. Tako da i onda doći i reći, znaš, ja se osjećam stvarno jako umorno, toliko sam iscrpljena, toliko bi voljela da imam bolje raspoloženje, da mogu da se posvetim i tebi i deci. Znaš koliko bi mi značila pomoć? Šta je to što bi ti mogao da uradiš? Potpuno je drugačiji duh, drugačija energija kada na onaj način malo pre i kada ti stvarno umeš iz te pozicije, pričam o sebi, pričam o svojim potrebama i verujem u to da on želi da me čuje, jer to se opet svata od naših uverenja, zavisi i naš stav. Da. I isto tako ono što ja zameram ženama, sebi na kraju krajeva, što rijetko kad pohvalimo muškarca kad nam se tako nađe. To mi kažemo, ajde, podrazumeva se, šta moram to sada apostrofiram, a u stvari voljela bih da nam objasniš kako to psihološki deluje na muškarca, stimulativno vjerovatno. Pa muškarci, mislim, svi mi volimo da smo pohvaljeni, ali muškarci pogotovo, zato što muškarac zapravo po svojoj prirodi, on nekako sve što radi, radi zato da bi osjećao da je njegova uloga bitna, da se to vrednuje. I ono što zapravo za muškarca najviše znači je poštovanje. Kada on osjeća da ga žena poštuje,
onda to za njega igra mnogo čak i značajniju ulogu od ljubavi. Mm-hmm. Zato što žene, šta veruju žene? Ja sam mu sve dala, ja sam se tako trudila, imao je sve iskuvano, ispeglano i bila sam posvećena odnosu i on je razvijao sebe i tako dalje, a muškarac to kao ne ceni. I stvar je u tome što muškarac kad ne osjeća poštovanje, ti misliš da ti sve daješ i da ti njega voliš, ali kad je tu stalno prisutna kritika, opet ti ovo, zašto nisi ono, kako to, ne znam, žvaćeš, zašto ovo radiš, zašto ne radiš ono. Muškarci beže od toga, da, odlaze od kuće, idu da se druže, idu u kafanu, nije im prijatno kod kuće. A onda mi krivimo njih i to je neki začarani krug iz kog maltene se ne izlazi, osim ako se ne osvestimo dobro. Naravno, mislim, zapravo ja verujem zaista da svi mogu da imaju jedan lep brak i lep ljubavni odnos, ali na tome treba raditi i nekad to traje godinama, mm-hmm. u smislu ne dolazi to preko noći. Mada već neki principi mogu da se primene vrlo brzo i da daju mm-hmm. neke lepe rezultate. Tako da zapravo da, muškarci obožavaju da ih mi pohvalimo, obožavaju da vide kada žena ceni, kad njoj znači. Ali šta je bitno? Reći to. Mm-hmm. Reći. Muškarac voli da čuje. I tu je ta ženska mudrost, tu je ta opet i ženska uloga, ženska energija. Kada ti umeš da budeš onako, da znaš šta da kažeš svom muškarcu, da se on dobro osjeća i da radi još više toga što tebi treba. Da. Šta treba zapravo muškarci da primene u odnosu sa ženama, a to recimo ne rade i već žene govore o tome da im to nešto nedostaje. Mm-hmm. Šta tebi tvoje žene koje ti dolaze govore? Šta bi muškarci trebali da primene? Ili šta rade, a ne bi trebalo? Šta rade, a ne bi trebalo? Pa znaš kako, prvenstveno ženi je bitno da ima jasno postavljene standarde, mm-hmm. jer moraš da biraš partnera koji zaista ima osobine, kvalitete i životne vrednosti koje su u skladu sa tobom. I ima kvalitetnih muškaraca, ali mi nekad ne umemo da ih prepoznamo. Sjajno, baš si mi dobar šlagvor dala za pitanje kako mi u stvari biramo jedni drugi. Jer smo mi ošte svesni toga kad planiramo porodicu da to nije samo lepo mi je, zaljubljen sam i idem u to, nego treba gledati mnogo više stvari, a to je i iz kakve je porodice. Njoj uopšte nije nevažno. Kakav je on i kad su problematične situacije u pitanju, kakav je u milion segmenta, isto važi i za ženu. Mm-hmm. Jel smo mi zreli kad biramo partnere za ceo život? Da. Da, upravo tu žene zaista prave veliku grešku što vrlo često tumače hemiju kao mm-hmm. Da, to je to, ako osjećam tu hemiju, znači to moram da idem za tim, to je prava osoba. Zapravo ljubav i strast se pomešaju, ne znamo da napravimo dobru granicu tu između ljubavi i strasti. Da, da. Nama se sviđa najčešće ono što smo opet imali u svojoj primarnoj mm-hmm. porodici. Znači, ako je otac bio emocionalno nedostupan, mi volimo te muškarce koji se ne javljaju, koji ono nekad malo su tu pa onda nestanu i koje mi treba da osvajamo. Znači, mm-hmm. kad mi osjećamo ja treba da osvojim njegovu pažnju, to za nas nekako znači ljubav. To je za nas mm-hmm. poznato, jer tatinu pažnju sam morala da osvajam, da se borim za to da me on primeti. I onda puno žena upravo upada u isti obrazac, a zapravo jako je važno, ja kad pričam sa ženama u tom smislu, da nisu ti lepterići u stomaku uvek dobar znak. Mm-hmm. Zapravo u većini slučajeva nisu dobar znak. Dak. I zapravo odnos i ljubav se mogu razvijati na nekim drugim temeljima. A to je upravo da umemo da gradimo bliskost. I sad, naravno, treba osoba da ti bude prijatna, nećemo sad ono neko ko nam je ono odbojan i nije u skladu sa nama. Ali ti leptirići su nešto što totalno ljude zbuni i onda oni ne razmišljaju više svesno. Mm-hmm. Ja kažem ženama, kad se pojave ti leptirići, stani i stvarno stisni kočnicu. Da. Da li mi prebrzo stupamo u bračne odnose?
Pa generalno ljudi prebrzo stupaju u ozbiljnu vezu. Mm-hmm. Jer nekad čak budu u ozbiljnoj vezi i godinama. Zato, mm-hmm. Tako da ne bih rekla da stupamo prebrzo u bračni odnos, nego prebrzo ulazimo u ozbiljnu vezu. Dobro. I opet nema tih lepih, dugih perioda udvaranja, upoznavanja. Tako je, nema. Nema. I najčešće žena opet kad oseti te neke leptiriće ili oseti da neko želi mm-hmm. ozbiljan odnos, onda to je to kao nema tog momenta ja biram. Mm-hmm. Šta meni odgovara i ja sam svesna zapravo šta ja želim i ja znam šta je potrebno za jedan kvalitetan odnos i šta je uopšte tražim u muškarcu, nego je to onako totalno najčešće bez kriterijuma, bez znanja ikakvog i zasnovano ono najviše na seksualnosti. Ako nam je upravo tu dobro, to. Onda da. Ono sve će nekako da ide. Međutim, to su upravo tu se dešavaju. Vežemo se za nekog, mm-hmm. a ta osoba uopšte nije za nas. Da, i dešava se to da, recimo, žena kaže, on traži da se izjasnim, da mu se dam, mislim, da mu pokažem da hoću da budem s njim. Ja baš nisam spremna, ali moram jer neće me čekati, otići će. I zato nema, čini mi se, tog perioda kad smo romantični, kad možda malo i taktiziramo, mm-hmm. u stvari da ispitujemo teren, to je pre svega važno. Mm-hmm. Pa stvar je u tome što žene se zalepe za jednog muškarca mm-hmm. i sada imaju taj strah, jao šta ako ne nađem nekog ko će mi odgovarati. Mm-hmm. Ali, znači, evo, dejtanje ili umeće biti na sastanku i uopšte, znate kako su naše babe radile ili prababe? Kako? One su imale više udvarača. Mm-hmm. Ali su se upoznavali kao prave dame. Znači, to nije bilo ni grljenja, ni ljubljenja, ni intimnih odnosa. To je bilo upoznavanje. To su bile šetnje, to su bile kafe, to je bilo, kavaljer je dolazio u kuću mm-hmm. pa je pokušao da ono, predstavi sebe njenoj porodici. I to je bilo normalno. Znači, biramo sad ko je najbolji za moju kćer. Jel? Da. A danas žene se stide toga da ona treba da odabere. Jer mi ono, kad odemo u prodavnicu, biramo sebi haljine, cipele, a partnera ne biramo zapravo, nego nekako ko se desi. A isto tako, dešava se u posljednje vreme sve češće da se partneri odlučuju za vanbračnu zajednicu. I to baš ću citirati to što čujem od njih, a to je da papir ništa ne znači. Mm-hmm. Šta se krije iza toga? Da li, zbog čega se onda izbegava? Ako ništa ne znači, pa što i ako ga ima, na primjer? Da. Pa to su opet neki strahovi i nekako osjećaš kao da ti je lakše da budeš jednom nogom napolju, jednom unutra. Da. Kao manje neke odgovornosti preuzimaš. Ja još nisam videla ovaj muškarca koji će da kupi auto, ali da kaže, pa dobro, ne moram da stavim onaj mm-hmm. potpis, neka važi na ime tamo nekog drugog, nema veze, ili da sad kupi kuću i da nema veze, neću da se potpišem, da je to stvarno moje, da sam ja se odlučio za tu kuću i da to na neki način meni pripada da. Pred svetom, jel? Idi kad si u nekoj firmi, pa uvek zna se, reč je reč, ali kad ti staviš potpis, to ipak ima veću težinu. Tako da po meni, ja verujem da je to velika zabluda i prosto neki samo strahovi mm-hmm. kada ljudi kažu papir nije bitan. Jer ljudi se plaše, misle da sad od tog potpisa, ako se potpišemo, uđemo u brak, onda ćemo pokvariti odnos. Da. Ali to nema veze s tim, nego upravo sa neznanjem. Mm-hmm. Jer ne stičemo znanja i veštine potrebne za jedan zaista harmoničan i zdrav brak. Da. Koliko se odnosi menjaju kad dođe dete? Svi će reći to je fantastično, to je najlepša stvar. I sigurno da jeste. Ali koliko to menja odnos između partnera? Majka je tada pre svega posvećena bebi koja ima razne potrebe. Nekad se muškarac osjeća zapostavljeno. Mhm. Da, apsolutno. Većina parova ima izazove baš u tom periodu mm-hmm. posle rođenja deteta. Prvenstveno žena je mnogo više ranjiva, tu su hormoni drugačije postavljeni, umorna, nespavanje i tako dalje. I opet nisu iste mogućnosti za odnos kao što je bilo pre deteta. Opet tu je ključna stvar
da mi žene tražimo pomoć, da mi žene ne mislimo kako ja moram da budem super heroj koji će tu da pokaže kako ja sve dobro mogu da postignem, kako eto, ne, reci, ne mogu, teško mi je, trebaš mi i tako dalje. S druge strane, opet pravilan izbor partnera, znači birati nekog ko je u stanju da te čuje, birati nekog ko ima životne vrednosti, birati nekog kome je porodica na prvom mestu. Znači, to je opet nešto što treba da prepoznamo, da li postoji to u muškarcu ili ne postoji. Da. Tako da, naravno, kada u teškim situacijama mnogo više izađe ono sve što je u čoveku, jel? Ali opet kada bi imali dobro otvorene oči na početku, u fazi udvaranja, upoznavanja, onda bi odabrale adekvatnijeg muškarca koji pod pritiskom, koji u takvim izazovnim situacijama može da funkcioniše, koji se ne ponaša kao dete, eto ja nemam sad ovo ili ono, nego razume, ok, ajde da vidimo šta možemo da napravimo da nam svima bude bolje. Da li se prevara prašta? I kako se nositi s njom, znate šta, ako se neko odluči za to da pređe preko toga? Postoje podeljena mišljenja kod psihologa što se prevare tiče. Ja ću reći ovako, postoje ljudi koji varaju zbog toga što se ne osjećaju dovoljno dobri i što imaju neki problem prosto upravo psihološki. Znači, to je opet nešto što on bi varao svaku ženu jer ima problem u sebi. Ali postoje momenti kada brak ne funkcioniše dobro. I sad ja ne opravdavam osobu koja je uradila preljubu, međutim bitno je upravo možemo to da sprečimo. Na neki način da. Ja lično ne bih oprostila, ali upravo zato što ja znam da ja osvešćeno živim u svom braku i da sam svesna i potreba svog partnera i svojih potreba i mi o tome razgovaramo otvoreno, uvek otvoreno. Znaš, treba mi ovo, malo mi je ovoga, previše mi je onoga. I onda čak i kad postoji, opet imamo sad malo dete, kad i postoji ta situacija, nije kao pre što je bilo, ali opet ajde da vidimo šta možemo da napravimo u ovim neidealnim uslovima. Da, dakle, a neki muškarci ne pričaju o tome, fali im, ali, a dobro, ja ću da se snađem. E, to je već nezrela pozicija u odnosu, jer opet mnogo je lakše tako malo se snaći sa strane, nego zaista preuzeti odgovornost i graditi dubinu u jednom odnosu. Ali od takvog pristupa odgovornog imaš mnogo više dugoročno benefita. I šta uopšte, kako prepoznajemo zrelog muškarca? Pa isto tako i zrelu ženu. Da. Pa evo, pre svega, upravo kako muškarac reaguje kada postavljaš granice. Naravno, opet žene, bitno je kako postavljaš granice, ali generalno kada žena kaže, znaš, ne želim sad, ne prija mi, ne mogu sad to. Kako on reaguje? Da li on kao, jao pa ti si previše osetljiva, jao pa Bože moj, sad je 21. vek. Ili on kaže, dobro, ja to razumem, ja to poštujem, uzmi sebi vremena, u redu, ajde vidimo šta mogu da uradim. To je jedna stvar. Druga stvar je kakav stil života on živi pre tebe, generalno. Da li on ima neke, ono, da kažem, mislim, ja iskreno ne podržavam ljude koji igraju igrice, u tom smislu smatram da je to bežanje od stvarnosti. Tako da, opet, žena kad ulazi u ozbiljnu vezu i bira sebi, recimo, životnog saputnika, jako je bitno da obrati pažnju na stil života koji vodi muškarac. I da vidi da li on preuzeo odgovornost za svoj život, da li on neko ko razmišlja dugoročno, šta će onda pružiti svojoj porodici. Danas se to od muškaraca više kao ne očekuje. Da. Jer eto, pa dobro, i žena radi, pa malo ću ja da doprinesem, ali i ona isto treba da financijski pogura, što se kaže. Međutim, muškarac kad bi živeo samostalno, kad bi se odvojio stvarno od svojih roditelja, što ovde kod nas nije baš
slučaj. Mm-hmm. Vrlo često muškarci ostaju i dogod se ne ožene u stanu tako, roditelja. Pa i nakon toga. Često. Čak, da. I onda naravno da taj muškarac, on ne zna šta znači živeti sam. On ne zna koliko to stvarno je potrebno mm-hmm. novca. I on nikad nije sebe posmatrao iz tog aspekta. Ja sam taj na koga treba drugi da se oslone. Ja sam taj koji je jači. Ne samo fizički, nego i nekako duhovno, psihički, kao čovjek. Tako da muškarci, mislim, problem je u vaspitanju pre svega, mm-hmm. jer muškarci danas se vaspitavaju, evo, mislim, žene sa kojima radimo, one kažu, evo, ja sam ta bila koja se govorilo, ti kćeri sebi treba da obezbediš stan, da nađeš posao, da ne zavisiš ni od koga, a muškarcima se ne sugeriše baš toliko glasno to. Poznam neke žene koje baš svesno rade na tome da vaspitavaju mm-hmm. sinove u pravcu da oni jednog dana budu dobri svojim ženama. Tako je. Recimo, moraš da usisaš, moraš da pokupiš stvari za sobom, moraš meni da pomogneš jer tako te učim da imaš dobar odnos prema bilo kojoj ženi sutra. Ali iskreno da budem, to je ređe. Da, da. Majka je tu da pruži nežnost, podršku, razumevanje. Otac je taj koji vaspitava muškarca. Mm-hmm. I momenat je tu upravo što očevi vrlo često ne igraju svoju ulogu. Ili oni sami svojim životom nisu primjer. Nisu primjer, da. I onda mogu ja da pričam kao majka šta hoću svom sinu, ako njemu otac nije uzor, tu mogu da budu... Nekad se ljudi, naravno, ima raznih situacija i nekad muškarci, čak i ako ne vide u ocu primjer, mm-hmm. opet se nekako osveste i biraju neke bolje puteve za sebe. Ali, evo, pre svega to, odnos prema financijama u porodici. Znači, kad bi sin gledao svog oca koji je stup financijski porodice, a majku koja ima neku drugu ulogu, koja je isto vredna u očima cele porodice, onda bi on preslikao taj model. E sad, ranije su se dečaci smatrali već sa 12 godina potpuno odgovornim mm-hmm. ličnostima. Znači sa 12 godina, to sad pričam pre ne znam koliko stotina godina, mm-hmm. ali je tako bilo. Ako se nešto desi recimo ocu, onda je dečak bio već sa 12 godina taj koji je bio glava u porodici i koji je išao da se snađe i vidi kako će, šta će porodica da jede. A danas je to... Pa nezamislivo. Nezamislivo da. Praktično. Ali po meni, recimo, svest, tako ćemo mi bar našeg sina da vaspitavamo, mm-hmm. Ako želiš da imaš devojku u tom nekom tinejdžerskom dobu, onda idi i zaradi. Sjerno. Ne od maminih i tatinih para da povedeš devojku u bioskop na sladoled, ne, idi zaradi džeparac. Preuzmi odgovornost. Tu se Sjerno. To gradi. Da. E, onda je njemu sasvim jasno kako to treba da izgleda i nadalje. Da, jer deca zaista uče po modelu. Ženama, odnosno devojčicama su uzor majke, muškarcima očevi. I trebalo bi više da vodimo računa o tome kako se ponašamo pred našom decom, koja to sve upijaju. Da. Pa samo ako pomislimo da, recimo, dvogodišnje dete već imitira mamu kako nosi bebu, odnosno ona ima svoju lutku. Mm-hmm. I gura je u kolicima mm-hmm. i uspavljuje. Mm-hmm. Dakle, muškarac nešto, to je dečak nešto popravlja po kući, dakle, imitira oca. Da. Mi zaista upijamo to što je tako u našem okruženju. Tako je. I moramo mnogo da pazimo što tako radimo je. Pred decom. I evo, kad smo već kod toga, mm-hmm. upijaju i način komunikacije. Svakako. Tako da, odakle im to? Da. Iz perioda odrastanja u svojoj porodici, kako su se rešavali problemi, kako su se mama i tata obraćali jedni drugima. Znači, to je ono kako mi odrastamo i naš dečji mozak je kao sunđer. Ali mogu da kažeš šta je to ljubav? Šta je to ljubav? Mm-hmm. Šta ona podrazumeva? Pa, po meni ljubav je opet osjećaj... Ja kad osjećam da ja muškarcu koji je pored mene mogu bukvalno onako da poverim... da se otvorim u potpunosti i opet da se osjećam da mogu da budem potpuno ranjiva, da pričam, da kažem šta me plaši, da sam tužna. Znači, ono sve potpuno dušu da otvorim, da znam da će to biti prihvaćeno jako brižno.
S druge strane, opet tu je taj i moment privlačnosti, naravno, i to je nešto što moramo da negujemo. I da mi jedno drugome zaista želimo najveće moguće dobro. Znači, to je neka kombinacija te ljubavi koju mi imamo kao i prema možda deci, prijateljima, ali opet povezana naravno sa strašću koju treba negovati. Mm-hmm. To je nešto opet, ja ne verujem u to da sad strast obavezno mora da prođe posle, ne znam, mnogo godina braka. Mogu ljudi to da i ožive i da neguju. Šta više, neki novi nivoi, neke nove dimenzije mogu da se otvore, jer to produbljivanje odnosa opet daje mogućnost za nove spoznaje partnera. Da, naravno. Mi se zapravo menjamo. Mm-hmm. I upravo jako je bitno biti otvoren u tom smislu, da. Jer se menjamo. Nekad ja nisam ista osoba kao pre 3 godine, 5 godina. Spoznala sam neke nove svoje želje. Shvatila sam da nekako želim možda drugačije nešto da radim u svom životu, da možda želim malo drugačiji životni stil. I jako je važno da opet otvoreno pričamo o tome i da imamo razumevanje jedno za drugo. Znači, i moj partner može da kaže sad, eto, voleo bih to, a ne bih voleo ovo. I hajmo da to... Ali važno je da imamo u vidu da koliko nam je važno i da budemo mi srećni i zadovoljni, ali ako smo i u zajednici, onda je važno to balansirati. Da. E tu se ljudi zapletu, jer ne znaju baš da izbalansiraju. Ili su potpuno okrenuti samo odnosu, a ne sebi, ili onda idu u drugu krajnost, samo ja, a ovde je ono... I ono što mislim da dominantno provejava iz svega ovoga je da poruka da ukoliko želimo da budemo srećni sa nekim, pre svega moramo da budemo u skladu sa sobom i srećni i zadovoljni sobom. I da naravno imamo dosta razumevanja i poštovanja za onog sa kim jesmo, kako bismo tu zajednicu koju gradili zdravo. Tako je, da. Ja mislim da mi živimo danas u zlatnom dobu, iako to ljudima možda tako ne izgleda. Ali da, mi, izgleda nam potpuno suprotno. Da, ali mi zaista sad imamo mogućnosti i da ne radimo 8 sati dnevno, danas internet i sve te predivne stvari koje on nudi, ako iskoristimo, možemo stvarno da napravimo baš ono što želimo. S druge strane, imamo mi svoja, da kažem, ženska prava, što je opet jako važno i divno. I isto tako možemo zaista da sada iskoračimo i da budemo ono što jesmo, a s druge strane da počnemo da negujemo tu našu žensku energiju, da se setimo i tih nekih vrednosti koje smo zaboravili i zaista može onako da se živi svoj život, a s druge strane i da umemo da gradimo taj ljubavni odnos. I ono što mi se mnogo kod tebe dopada jeste što često nosiš haljine. Da, prava predstavnica te ženstvenosti i ženske energije. Da, pa evo, ja stvarno uživam u tome i nekako se najbolje osjećam, mada nosim nekad i pantalone, naravno. Jeste, to je onako baš jedan lep način da budem još više nekako u svojoj ženskoj energiji i volim da se osjećam elegantno, nežno i tako. Da. Ala, hvala ti mnogo na vremenu koje si izdvojila za nas, hvala ti na razgovoru i hvala ti što ovako lepe poruke šalješ i ženama i muškarcima. Ovaj razgovor svakako odnosi se i na jedne i na druge. Evo, hvala i tebi, Dragana. Stvarno mi je bilo tako lepo i ugodno. Nadam se i našim gledalcima. Nas dve vas pozdravljamo i zahvaljujemo se na pažnji. Danas sam na moju veliku radost razgovarala sa psihologom Alom Krečetovom. Prijetno.